I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Kao što vidite po samom naslovu, igramo part 3 žmurke. Ova Andreje vam otišao. Ovo će bude jako zanimljivo. A Bogeyman je tu. Dakle, igrat ćemo opet žmurke. Bogeyman, dođi vamo. Gdje god da si, dolazi vam. Hoću ja da sjedem kod tebe u kolo. Jel tako, Andreja? Da vidim samo, da vidim gdje ćeš doći. Aj, stani. Da nas odvezeš, pošto nam se nešto nemamo goriva. Pa samo da nas odvezeš do tamo, da žmuriš tamo. Da ostaviš kolo i to je to. Sam nemoj zaključavati. Dakle, ostav ti kod ovog znaka. Samo kreni vamo i to je to. Da možeš, kad budeš krenuo, jel, da odmah imaš spremno. Da. Ajde sa tamo. Vozi, prdni, ljudi. Jovane, sjedaj u tunel, a mi odašmo. Pa idemo s tvojim kolom, inače da znaš. Okreći Andrija kola. Gdje ćemo tamo? Ajoj, ja. Dakle, jesi zaključio Andrija svoje kolo? Stani Andrija tu. Mamicu. Ej, ne možeš. Ne može. Jovane, ne kreći. Ajde, može, dođi Jovane. Dođi Jovane po mene vam. Dođi. Tek, ja ću teleportovat svoji kola pa ću te ja dovest. Ja znam gdje je Andrija, znaš, aš? Jel tako, Andrija? Ljudi, uglavnom, shvaćete pointu videa kako bude prolazlo vrijeme. Uglavnom, Bogeyman, dođi vam. Evo. Andrija, jel tako? A koliki je vremenski period? 3 minute, jel tako? Da. Dakle, ajde da ga ganjamo, jel? Ajmo, idemo. On je vamo otišao, ako nisi znao, na ovu van stranu, jel tako? Tako da mi idemo na ovu van stranu, ljudi, jel tako? Dakle, ljudi, malo je ovo glupo, ali idemo vamo, jel tako, Bogeyman, da je vamo? 100% je vamo. Jeste! Jeste! Napravio je čitav krug, jel tako, Andrija? Da. Jeste, vamo je otišao. Jeste, napravio je krug, jesti ćorav. Jesti ćorav. Ćoravko jedan. Ćoravi. Dakle, vamo je ono čuo. Jeste, i te kako. Ja vidio vamo, on je ostavio, on je vamo došao sa kolima, samo što izgleda kao da je jel, na mapi tamo, ali nije, on pravi krug. Ljudi, jel tako, da on pravi krug sam. Da. Neću, vi znate šta, ne, vi se dogovarali. Nismo se Šta do... su se dogovarali? Kako to? Crno dalje bilo. Čekaj, evo nas. Vidi, ali neće da me respona u grad. Zašto me neće u grada respona, Jovane? Jovane, zašto me neće u grada respona? Je tu. pozivu. Je li izašao? Inače, ljudi, snimamo video, izluđujemo Jovana 24 strata u žmurku. Da. Idi ga opet zove, brate. Ja ga zovem. Zovi ga. Moramo ga izluđivati, ljudi. Cilj je ovog videa da ga izluđujemo. Prekino. Sad ću ga pozvat, znači 300 puta. Da. Dakle, ljudi, izluđujemo Bogeymana. Ja i Andrija smo se družili protiv njega. Prank. I da, imamo plan. Da. Zašto sam ja ispod, da bi se teleportovao do kola, jel? Onda sam Bog ima ni Bog. Zašto mi nije ovo samo se teleportovao do kola? Kad ovo? Kad je retard? Ko ti? Ko ja? Šalim se. Prekino, Jesi tu, Jovane? Prekino, Jovan.
Dakle, ljudi, prekida Jovan, Jovan, bijesan ko ris. Pokušali smo ga prankujemo da ga isprovocira. Ej, aj napišem poruku, stvarno hoćemo sad da igramo za ozbiljno, kao. Da ne Ajde, izlazimo. sad. Ajde, ne moram prekinuti, mogu i ovako mu napisati. Da. Nećemo ga prekinuti, pa dajmo pravi zvuštač. Dobro. Dakle, ljudi, ovo je bilo malo igrancije, ali pošto nam je propao plan, ajde da ga pretvorimo u javu. Tako da ono, ja držim fige iza leđa, kad sam rekao kao da, tako da ono. Ne. E, ja ću se sad sakriti tako taktičko mjesto da ti nešto znat. Bre, ti, srđane. Da. Ajde da sakrijemo na ono tvoje mesto, znaš već, zapadneš pa... Ma ti žmuriš, ne zanima me. Evo, ja našao Ko sam. Ja sam našao sektaško mjesto ovde. Jesu kanti? Nisam sam. Ajde, niješ me naći 100%. Jel tako ljudi da me neće ovde naći 100%? Nije para. Ko igra, da? Ti žmuriš. Ti žmuri. Ajde, traži. Ja sam smeće. Čukuro, ne znam zašto. Pa ne moraš. To bi ti ulazio okolo. Pa moram ući. Evo Ah. ga. Svi bi na gotovo, a? Jesi, a mogu Znači, li uzeti pare dronom? Mogu li uzeti pare dronom? Daj da vidim. Tak. A ne da mi da priđem, brate, neki limit. Šta je ovo, ne da mi. Ne mogu naprijed, šta je ovo? pusti kola. I tu ti vidim negde rožčinicu. Sad ću te ja naći. Alo, jer moguće da se tu sakrio? Nisam se ja tu sakrio. Ne, nisam se ja tu sakrio. A-a. Nisam se ja tu sakrio. Nisam se ja tu sakrio. A-a. Nisam se ja tu sakrio. A-a. Nisam. Gdje ti vidiš tu lika? Gdje ga ti vidiš? Vidim teleportovao se u auto, ajde sad lepo ideš muri, ajde. Nisam. Dobro, imaš svako ko jaki motor, štiću. Nisam moj seksi buti. Neš me naći. Neš me naći. Neš me naći. Bravo, dobro. Sad ću te naći, sad ću ga naći, držav. Neš me naći. Trči. Prni. Prni. Okreni se, evo, okreni se. Prni. U mamicu ti. Sjedaj oko. Teleportova se do auta. Zna, pobjegao si. Aj, nema bolu. Prekim, zna. Ljudi, kao što vidite, profesionalizam. Modo ja da žmurim prvo, popravim kola. Danas vozi se Kenzi. Dobit ćeš copyright. Pa ne mogu kad ja ne puštam. Jedino kad je pustio pjesmu. U real life. Vidio sam. Ljudi, propala mu kola. Ovo je više prank na Andriji. Izaći pa ću ući u sebe, ne znam gde su mi kola, sad će joj Da. doći. Ljudi, evo sad taktičko mjesto ću vam da kažem. Dok Andrija ne čuje još. Nadam se da ne čuje. Ljudi, a sad ti je žmuriš, alo, našla sam te, nemoj više A tako. znam. Ja žmurim, da. Sjajno. Evo sakrio sam se. Pa kako dođe me sve, pa ti je žmuriš, pa ja odem, ajde. Ajde, voz drive. Stani, stani, dođe u server. Koji, Devet. nešto... A, okay. Imam ideju da sljedeće video možemo snimati kao igramo sa vama ako želite to, ako se srđan složi. Da, ako želite da snim video kako igram s vama car parking, da. Ko želi da igra... Ko želite dignete jedno 10 lajkova. Da, što pretpostavljam da će biti. Dakle, 10 lajkova i ide part 4. Također igraću s vama, daću vam svoj ID kod. Evo ja presto da žmurim, našao sam te, sad ti. Ja, ne. A ti
daj fotku. Ajde, idi, molim. Imamo... Idi, molim te da. Dobro, imamo paljene rotirke. Rotirke. Rotirke, Tinu, Ninu. Završi u hitnoj. Ne, ne, može. Ajde, eto, krećem. Ušao u tunel i zašao. No. Znači, ne stegneš, samo ti već kažeš. Pa evo, izašao sam iz kola, 5, 4, imaš 5 sekundi, 5, 4, 3, 2, 1, 0, krećem. Imam 3 minuta, 3 minuta, odrobe je 3 minuta brzo, 3 minuta brzo, ajde. 3, 2, 1, 0. Kre. Minute. Pa ja. Minute. To su minute. Ufa. Šta si imao u drugom razredu, jedan? Pet. Pet? Ja. Boga mi, nešto mi je to sumljivo. 3, 2, 1, 0, to sekunde. Ja. Tako, svaka čaj. Eto me. Tito, hoću ja prviku. You ready or no, I coming to kill you. Ono, ako te neko pita, koji je otkrio Ameriku, ti mu kažeš šta, a šta je bilo pokriveno? Einstein. Einstein otkrio Ameriku. Ne. Ti si šuma. Znaš ko je otkrio? Znaš ko je otkrio Ameriku? Oš da ti kažem. Ko? Aleksandar Vučić. Da, on je najizgledniji čovjek u svijetu. Ma ja. Ili Putin. Zanimljivo. Dakle, ljudi, ako vas pitaju ko je otkrio Ameriku, rećete Putin ili Vučić. Učimo. Kako mi lijepo učimo, djecu. Ano, djeco idu na faks, ano, istorija bude, ano, šta je, ko je otkrio Ameriku? Putin. Putin je otkrio ratovanje, braće. Ne, znaš ko je otkrio Ameriku? Joe Biden. Pa da, polje prečari, šta ću? Da, ali ko je otkrio stvar Ameriku? Kolumbo. Kristofer Kolumbo je otkrio Ameriku. Ne, znaš ko je? Kurumbo. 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 Joj. Kurumbo je. Dakle... Kurumbo. Sada ćemo nešto Kristofer Kolumbo. Kurumbo. Ne, znaš ko je otkrio? Kristofer Rambo. Rumenko je. A znaš ko je započeo prvi svjetski rat i drugi? Hitler. Moja baba. A stvarno, čime je ratovala? Puškom. Ja. Očila na bojište. Čime je ratovala? Čarapama. Znači, ono, sovjeti dolazi s puškama, a ovaj baba s čarapama došla se boriti za nacizam. Ono, otišli, ovaj, baba uzela neki smrad, ono, pogušila sve žive. Pogušila sve sovjete. Babu bila Hitlera, bravo baba. Ma ja. A pošto je baba žensko, niko je ne smije dirat, znaš, ono, baba, a... Da. Ti to gledaš, ono, ali iskreno. Ne gledam, no evo tražim te, brate, ja odim na plažu, nema te, pokušavam, tražim te već 10 sekundi. Oj, gličeva ti jebem. Ej, ne psuj, family friendly, poslaću te Hitleru. A nemo, grob, da me pošalješ da i meni osmrdi tvoja baba. Da. Ljudi, kad to vidite, smjehotresna apoteka, za svakoga ima leka. Boga mi, znači prince me nema leka. Za babske miris. Dobro, ljudi, to je to za ovaj video, prije nego što odijemo u loše teme. To je to, ljudi, bacite like, subscribe, do sljedećeg videa, ćao.